situaciju oko drugih, oko inventara i oko toga da vidimo. Da, i to sam već pričao. Da, ovo medicinsko. Znači sad imamo to, ali ne samo od inventara dok ne znam. Pa čisto ovaj, o tom, to da bude to upoznativi ako postoji. To niko ne zna. To niko ne zna. Tamo bili na vreme. Evo da dođemo, da li smo ovaj sportsku opremu u klub? Da li smo imali sportsku opremu? To je Štrbac. Da, da, ali ništa nisam vidio da... Dobro, da. Dobro, dobro. Preko Uroša i Igora, ova. A da, sad nas zamoli da vidimo neki agregat, da im obezbedimo ako budemo